ti, Nek. Srce moje, pa već poziraš. Neko? Moje dete zemljotresa. Tako da sve je ludo, samo puca. Moji drugari čak ni ne znaju za to, nego su tek sada čuli kad sam im ja to rekla, ali u porodici ja se zovem Kasija Nikoletić Richter i oni me tako zovu. Rekla mi je da smo ovako rođene, da sam ja rođena posle zemljotresa i da imam drugaricu Kasiju koja je isto rođena na zemljotresu i ja sam od tada žela da je upoznan i evo, napakon mi se ostvario san. Da, mislim, ja sam imala pojma da si to ti! Ja sam iz Rikos. Ja sam mislila da sam... Znaš kliku? Ne, ovo sam, ovo si ti. Vuče, skloni, si iz kamera, si iz cindera. Pa da, dela smo malo da se ovo prudnemo. Šta mislite, ko je ko, izvini? Ona je pre mislila da je ovo sam ja, ovo ona, ali... Ali? A ti kažeš drugačije? Da. Ja sam teže preživala porođaj nego taj neki zemljotres. Iskreno da vam kažem, to je moje neko mišljenje i viđenje. I tako da, bilo je strašno, naravno, sad kad sagledam generalno situaciju, strašno, ali u tim nekim bolovima i strahovima i ono, ne znam, meni je, kad su me pitali, sećam se za šta mi je teže bilo, porođaj ili zemljotres, ja sam rekla porođaj. Pa definitivno porođeni bolovi bili su ništa naspram tog straha i svega toga što se desilo. Iako mi gore, realno nismo bili potpuno svesni realnosti. Mislim, gore je bilo strašno, ali mi smo nekako bili izolovani, nismo znali šta je napolju. To smo saznali tek kad smo došli kući, taj prvi dan, prve vesti, prvi dnevnik, suze, plač, strah, i dalje strah, jer bez obzira što je to stalo, ja sam se realno plašila nečega novog, da će se desiti još nešto i ne znam kako to da opišem, sad me... emocije mi se prepliču, tuga, strah, a i sreća, jer ja sam tada ipak dobila svoje prvo dete. Postala sam mama. Prvi put. I mislila si da je to smak sveta. Da, to jest. Kad se to sve zatreslo, meni je samo pred licem bila slika kraj, smak sveta, ja nisam dočekala da vidim svoje dete. A toliko sam to... Evo, sad su mi puna oči suza. Kad se setim svega toga, mislim, ne znam. Mama mi je rekla da je ona bila mnogo uplašena i da se sve zid runio u tim sobama gde smo mi bili, da su bebe prebacili i odmah i poslali ih kući. Naravno, svi su se uznemirili u bolnici i sve majke koje su imale, naravno, svoje bebe i... Prosto, to je sasvim normalno. Gde smo se svi uznemirili i mi smo sutra dan izašli iz bolnice. Bila je priča, naravno, da izađemo iz bolnice, jer je to u korist naše bezbednosti. Isto sećanje, mada se u početku mnogo više o tome pričalo. Svaki rođendan o tome se govorilo, mislim ne samo rođendan, nego gde god smo pomenuli, recimo kad je rođena, tad, jao, zemljotres, pa da, ona je rođena tad, jao, stvarno, i ljudi jednostavno nisu mogli da veruju.
A zanimljivo je to kad sam recimo ostala trudna sa drugim i trećim detetom, svi kao joj, hoće to opet neki zemljotres, joj, hoće opet to neki zemljotres. Mi kažemo ne daj Bože zemljotres, mislim hvala Bogu nije bilo više zemljotresa, a mi smo dobili još dva nova člana porodice. To nisam mogla da znam, ja sam bila u maminom stomaku, ali meni mama tako ponekad kaže da sam puna života i životna zbog zemljotresa. Teta! Da! Bravo! U mojoj glavi ne znam šta sve ima, ali to je najluđe. A ja mislim da je to bila katastrofa i ja verujem da to nikad više neće da se desi. Moja mama kaže da kada budem svirala violinu da će zemlja da se trese. Ja sam rođena na zemljotres. Ljudi su to mnogo tužno doživeli, ali mi smo srećno zato što smo mi rođene na taj poseban dan i to nas čini posebnim. I to nas je dovelo ovde.